da izmerimo, znači najprije 300 g brašna, 150, 200 još malo, 260, 75, eto, još malo, to je to. Znači imamo 300 g brašna. Soli, nećemo mnogo zato što nam je slan sir, i to sad sipamo, znači, u vanglicu brašno. Dobro. I tu ćemo sad dodavati vode, da vidimo sad pomalo. Još malo toga. Probaj rukama. Još malo vode. Još malo. Ok. Znači, malo smo obradili varjačom i sad idemo rukama. Može i na sto, može u vanglici, kako već želite. Morate ga dobro obraditi rukama. Prezadnju mažemo, a ovu zadnju samo pokrijemo pastelicom.